De? Uki, de? Otkud ja znam ljude, de je on? Pa ne živi on ovde. Kako? Pa kako ne živi? Ajde ga, čao, Uki. Ćao, čao. E da, petak je, pa on dođe po hranu ovde petkom. Petkom? Kako je fascinantan, kako je ljubak. Fascinantan? Kako je tvrd. Može, može, može. Može. Ne. Može samo, samo. E, matora, znači ja sam uzao neke stvari za sendvič, ostavio sam zdravu hranu da ostane za bebu. Ćao, čao, e. Ćao, Kilim. Doviđenja, doviđenja.